I sad to što vidiš, to snimam. Aha. Gdje ide? U karticu neku? Pa da u karticu na kompjuter možda staviš. Ima Ili na i mobitel. na ili gdje mobitel. hoćeš. Pa, Fino. Lijepa stvar. Zato sam sišao da vidim, eto. omelet u jelu, jel? A? Omelet u ručku. Ma nije, uzeo sam ja malo. Pojed trun, dobro. Pa neka treba se soliti malo ujutro. Treba. Fino je to pravo. A svake godine snimim, svake godine drugčije. Da. Kad je voda Ne znam, plića. konda je plića voda i ti ja sam Nije. to primijetio. Plića je voda, plića dobro. Dođe ti jesen kad dođe do ovdena. Ne se. Ona dođe do ovdena.